Gospodin pokrivač. Pokrivač ovo se. Zaspaćeš. A? Mogu da sedu kako pusti ljudi. Da, da. Znam, ali od koga su dobili? Ne, ja sam u Šambučansku. Oh, brate. U šoku sam, kurde. Ja jutro sam ušla u izolaciju. I duše ti spojene ovako, znaš, od tri, jedan do drugog se. I Maja se smije i kažem, šta je ovo sad? Kažem, ništa, kao, eto, ti lezi tu, ja ću biti u sredini, kao, znaš, ovaj tamo. Ono što ja namislim na njim. Ali kao ako ti smeta, da mi ne smeta, rekao meni što ja svakako idem, rekao uz zid, tako da samo vi rekao vaše. E, samo što sam legla. On krene kao tu da se prebaci u sredinu, kao on će spavati tu, znaš. I onda ga ne zapušava, bla, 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 i vrati se tamo. I onda krene seks. Kao da sam ja bila ispod pokrivača s njima. Riječi, uzda si. Ja sam se zabila u zid, zagrla slona. Kurim ti se, koliko mi je bilo sramota da nisam smjela da progutam pljuvačku, da ne ispadne na prisluškujem ili nešto. I čim je završeno, ja onaj pokupim se, ustanem ovdje na cigaru. Mo, kako sam sramota i nisam smjela, rekao šta sad ako ustanem? Reći namjerno, ustajem da ih prekidam ili nešto. Fuj. Bio sam kod drveta. Pitalo me, vjerovatno ono upravo što pričaš. Pa kao? Imali seks ljudi. Znam, čuj, da stavlja, pitalo me. Ne, pitalo me drvo, kako komentariš na to što im nije smetalo da to radi. Ni pred Janjušem, ni pred tobom, jer ako ima ti prdaš. Kaže, ne, kaže, ubacila, kaže, dušek. Sinić, a ja sinić prdaj, kaže mu, pa ubaciš, zašto ti između? Pa zato mene, zato prozivio da sam ja poslala da se jebe s čorbom, zato što sam se sprdao i ona je to uradila. Između ubacila da bi spala u sredini, da mi budemo, znaš, do zida ovako. To me pitalo drvo i kao, kako to komentarišem? O, to je to uopšte normalno, razumeš? Kako te ti iskomentarišem stvar kad ješ sinoć čovek ostavi, ona otišla? Te ga zadrži pičku, pa što je treba drži to pičku, da joj nije normalno. Evo, ona govori, zadrži ću. Sve sačuje, zadrži ću. Uzda si, znaš, ono ona. Ukrijem se tamo. Užas. Osjetno, čuješ prstene stavljeno, znaš kako ono se osjeti kao. Onda lupa je po dupe. I ti ništa nisi rekla? O, man, čovječe, zabila se u zi... Što ti si isterala, brš napolje, bre. A, sramota me bila, jer... Ču tebe sramota od njih, muš napolje te u WC. Jebo vas, onaj ko vas doveo tu. Mislim, ja bi drago, što imaš ti, bre, da se jebeš pored mene, druže? Nebitno ko je u pitanju. Nebitno ko je u pitanju, druže, si no... Si sad, Fran, dođe ovdje, jebe se s nekim, druže. Jel mi reci da izađem? Jel, nemoj me zajebavati. Nema to veze, da li je neko s nekim bio? Nisam smjela da progutam pljuvačku, da ne bi ispalo da sam budna ili nešto. Samo sam se nabila tamo i čim su završili, krenuli opet svađa rasprava, ona njemu, nešto ovo ono. I ti ćutiš vele? Ne, ja se okrenim i kažem, jel, ako imate obzira i malo? Da. I kao Maja, izvini. Ja izađem na cigaru, znači zapalim cigaru, vratim se.
Onda su njih dvoje otišli valjda ovamo na cigaru i ja sam tako i zaspao. Čovjek nju sinoć za stolom ostavio. Pa kak' je? Ja mogu tebe da ostavim, devojko. I on ovako mene gledi kao šta da radi. Kažem, ti šta, isto ćeš ove godine raditi koji prošle. Kao što sam prošle godine vikao da je Janju s tobom, da ne bi doživljavao sene. I ovaj će napuniti, te opet ćeš da ideš da čerupaš, da svaki godin ubijaš po jedno dete. I to ti je do jaja život. Što? Baš je super. Znaš, i kao, neću. Druže, ja sinić idem u WC, vidim kao, ljudi jednostavno kupuju mir i to je to. Neće da ih niko štipa, tuče i ostale stvari. Kao Janjuš prošle godine. I kao, šta misli, šta je? To je, druže, ko je budala? Druže, bolje te jebu nego da ih tučeš. Mislim, dodao pitalo me drvo, kao, još mi je objasnilo drvo situaciju. Ja pospo, nisam došao sem, probudilo me glas iz zvučnika. Kaže, ne, ti mene zajebalo? Kaže, ne. Pio rako, ne, tako, to ne zgodi, rako, ti nije normalno. Prije toga, kad sam ušao, on govori, kako je hladno, aj dođi da se sve troje zagrlimo, kao, znaš, kao, dođi dakice, kao, da se zagrlimo, kao, njih dvoje, ha, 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 hi, znaš, i oni što samo legli. I onda su krenuli prvo nešto, svađaju se nešto, raspravljaju oko emisije, tamo vamo ko je šta rekao, nešto za čorbu, nemam pojma. I sam odjednom čuš, znaš ono, rako je li moguće, ja rako možda ja tripuju. Ma kako, kad je krenuo, znaš, u zid kod Mikija, tamo ono zatresu se oni reflektori pore. Majke mi, kao da niko ne postoji. Žasu. Još se Mitri Prodru u jednom trenutku rekao, no moguće je prestanite da ja normalno barem spavam ovdje, ako ništa drugo. A? I ti pre tobom su se jebali? No, on je u rehabu. A ne, ti kad si bio u rehabu, aha. Aha, u rehabu. Uff. Nekaj. Ma nekaj. A ću te opet, bole te kurac. Do jaja. Tebi do jaja. Niko ne zna tako. Ne, ali nije, hvala.